pa smo ljudi imali, ali dobro je ušli u nov klip na kanal. Ljudi, u ovom klipu ćemo raditi moja zaliha petardi, znači nije mnogo velika, ali ima dosta petardi, tako da sve ok. Prva na redu je ova raketa. Ona, da znate, iz Oriona je i ne znam da se još prodaje, mislim da jeste. Ostalo mi je od prošle godine, tako da... Da, ovo je dosta dobro, znači stavite na pod, uzmete ovako, zapalite i to je to. Jako dobro, znači ovo je za novu godinu, a ovo je za Božić. Ok, ljudi, druga petarda je pirana. Da, nisam rekao, ovo vam košta 200 dinara svaka, znači ove 200 košta 400. Da, rekao sam, iz Mirnoveca su. Ova je pirana Mirnovec, koštala je 100 dinara, ima 60 komada unutra, znači 30 komada sasvim solidno, znači evo 30 komada, sve piše tu, inače opremljeno sa ovakim pirotehničkim stvarima. Znači pirana 90 dinara Mirnovec, 100 dinara nije loše. Za 30 komada, totalno nije loše. Sad sljedeća petarda je Ninja. Ninja ima 100 komada, mislim velika. Ja sam naravno za veliku kutiju. Da, ova iz Mirnoveca puca 3 puta i košta isto, ja mislim, 100 dinara, da, 100 dinara košta. Puca 3 puta Mirnovec i 100 dinara. Jako dobro, onako težina je dosta velika. Evo kako oni izgledaju. Žute petarde. Sad zoomiram ovako. Ovako, da vidite. Mirnovec pirotehnika. Malo izgužena kutija kad sam je bio nosio. Ok, ok. I posljednje petarde su pirati. Ovo je veliki pirat, stvarno grune jako. Inače, ova petarda je iz Mirnoveca. Isto možete naći i u Orionu. Znači, tu su, ove su mog brata, jel, stvarno su prejake, ove nisu nešto jake, ali ove, ove baš kidaju, znači, to su mnogo jači, ja sam svoje već ispucao one male pirate, to jest obične pirate, tako da, da, to je bilo to što ste iđu u klipak svi do, obavno bacite like, share, subscribe, inače, pogledajte samo ovo, ovo je uputstvo koje meni dalo Mirnovec, koje bih volila vi da poštujete sa petardama, znači ne bacajte iz ruke, 8 metara, sva ova sranja, koje ja naravno da već znam. I da, znači sve su iz Mirnoveca, imate ih isto također i u Orionu, ali u Orionu je drugačija, samo Ninja kutija. Da, to je bilo to što se klipak se dobro, obavezno bacite like, subscribe, vidimo se na nekom narodnom klipu i postavite kanal Ma odvojeno Re. Pozdrav!